Pa ja mislim da je dobro rešenje što je ovaj mladi momak Memić iz Novog Pazara, on je bio tamo na čelu Doma kulture, što je zadužen za omladinu, čini mi se. To je jedan momak koga baš voli Novi Pazar i koji je, ja mislim, odlična ličnost da na neki način smanji tenzije između Srba i Bošnjaka, i to posebno među mladima. Ja očekujem, pravo da vam kažem, od njega dosta, zato što gledao sam ga i u emisijama i čuo sam šta Pazarci o njemu govore, i to je sve u hvalospevima, tako da to je drugi.